Idemo dalje, prelazimo i uvodimo sledeću podoperaciju koja se odnosi na editovanje načine režima obrade rupe. Evo je rupa. Ovo je rupa, razlika u odnosu na otvor je što rupa ima dno, otvor nema dno. Malo da približimo. To radimo na sledeći način, idemo na Mill Part Setup 1, desni klik, Free Axis Mill Operations, idemo Area Clearance, tako nećemo ići samo po obodima, već ćemo zapreminski ovde vaditi materijal. Opredeljujemo se za ovo malo glodalo 6, Fi6 sa flat end sa ravnim krajem. Hoćemo da odredimo površine i šta sve to treba da obrađujemo na ovde Features, Create Features. Mišem kliknemo ovaj obod unutrašnji sa strane i ovu donju površinu. Znači to sve treba da uradimo i potvrdimo i to čekiramo ovde na ovu zelenu kvačicu OK. Stisnemo OK ovde još jednom, sačekamo trenutak da uđemo u određena podešavanja. Ovde vidimo da koji smo taj alat uzeli, koji treba da uđe ovde i obradi sve ovo što je potrebno. Ništa nećemo dirati, sve ostavljamo kako je SolidCam preporučio. Area Clearance, rekli smo da nemamo nikakve tolerisane kvote, tolerisane mere, trudimo se da obrađene površine budu što lepše, shodno tome, zapravo pošto nisu kvote tolerisane dimenzije, idemo ovde sve na nulu. Znači idemo na konačnu meru, bukvalno ovde ćemo sve ovako da stavimo na konačnu meru. First cut top of feature, last cut at, stavit ćemo user defined, da mi definišemo, z end, znači glodalo kako napada od pozitivnog ka negativnom smeru, znači od gore ka dole, set end, vidjet ćemo koji ćemo da kliknemo i ovde imamo pick point, znači da dodirnemo tu tačku, evo je, dodirnut ćemo tu tačku, znači da nam bude ova donja površina, kako je ovo sad već postalo narandžasto, donja površina i ona se ovde upisala. I kažemo OK. I vidit ćemo da je prepoznao je da je dubina te rupe 10 mm, znači kako je naznačeno na crtežu. Ovde da vidimo, cut amount ostavit ćemo 2,5 mm uraza, evo možemo i da stavimo da bude 1,5 mm, pošto je malo glodalo da ne bi bilo tu nekih problema, može čak još bolje da se stavi što manje, ali sa manjim ulazom povećava se vremenska dužina izrade predmeta. Idemo dalje, top of feature, isto podešavamo home position, start, return, sve u redu, links, entry, retract, ulaz, ovde možemo da menjamo taj ulaz kako će da bude spiral, ramp, plunge, možemo da stavimo ovde, nije značajno problematičan materijal, ako je bilo ramp stavit ćemo ramp, isto ćemo full da stavimo full prelaz, advance metod stavit ćemo all siluete, znači ovu našu siluetu i stavit ćemo ne i stavit ćemo ovaj centar, lepo se vidi kako je to naznačeno i možemo da kažemo ovde preview, da pogledamo. Proces mora da se uradi. Dobro, ovde iz onog ugla kada se videlo, postavilo se da ovo leži dole, ali zapravo ne leži, skroz ide gore, ovde će glodalo da nam uđe. Malo podesimo tu sliku i kazat ćemo ovde OK, pa ćemo da pokrenemo tu našu simulaciju samo ovoga dela, da vidimo kako će to da izgleda. Znači glodalo ulazi, to je ono, rekao sam, metod ulaza glodala može da se razlikuje, sad ono ovde zapreminski to skida, poravnava se sa ravnim čelom nam je dole, ravnim krajem, kad se ovako zasivi, to
će značiti da imamo, evo pogled jedan od gore, da imamo urađeno ovo kako treba.